Mogu se pominju različiti detalji s obzirom da je prvenstvo bilo dugo, ali s obzirom da pratim sve ovo, ipak je bio presudan vaš dolazak. Mnogo se toga promenilo, da, sigurno. Mnogo se toga promenilo i sa vama ću početi razgovor konstatacijom kako sam završio sa Projevićem, a to je da je sportska pravda konačno namirena i da se pirotska košarka vratila tamo gde je mesto. Pa jeste, slažem se sigurno. Mislim da je Pirot možda i ranije godina trebao da uđe u viši rang takmičenja. Sticajem o raznih okolnosti, to se nije desilo, sad se nekako sve poklopilo. Ekipa dobra, dobra atmosfera, uprava je ispratila maksimalno i mislim da je, da stvarno smo nadmoćno ušli u ligu. Sve utakmice, naročito u drugom delu prvenstva, posle one pauze smo odigrali vrlo lagano, da kažem, dobili. Jedina neizvesna utakmica koja je bila možda ta neka u Nišu, protiv Juniora, kada je praktično sve bilo rešeno. Najbolje utakmice su nam bile protiv najjačih protivnika i nekako najbitnije utakmice, počevo od one u Medveđi preko Leskovca, Niša ovde, Knjaževca tamo, to su u principu bile naše najbolje utakmice i tu su momci pokazali karakter i da jednostavno imaju snagi i znanja da istraju do kraja. Ostavit ćemo vas nekoliko dana da se radujete, da se radujemo, a potom ćemo krenuti u pripreme u punom smislu, rekao bih, za novo, mnogo jače takmičenje. Pa sigurno. Već smo mi krenuli da interno razgovaramo sa pre svega našim igračima koji su tu izneli ligu. Sigurno imamo ideje sa drugim, sa pojačanjima, ali ima vremena puno. Ima vremena, nećemo žuriti. Kažem, najbitnije je da neki kostur tima ovih momaka ovde ostane, da se dogovorimo sa njima i da onda popunimo ono što fali. Ja se nadam, pak sa druge strane, da je Zoran Petrović ponosan što je deo velikog uspeha pirotske košarke ili ovog povratka. Kako da ne, mogu da kažem da je, evo, bez obzira što je neki treći rang takmičenja, meni je ovo najveći uspeh u trenerskoj karijeri, bez obzira na to što sam prve godine vodio Mašinac u našoj prvoj ligi i uspeo da ostanem u ligi, što je bio cilj, ali mislim da je ovo veći uspeh ipak biti prvi, je nešto stvarno fantastično. To najbolje znaju pre svega sportisti, pre svega ovi momci koji stvarno su izgarali za to i odricali se puno toga i biti prvo u bilo čemu je mnogo, mnogo bitna stvar i lepo. Gospodine Petroviću, hvala vam za predivnu saradnju, profesionalnu saradnju i ja se nadam da će biti prilike da se radujemo i u drugoj ligi. Zašto hvala, da ne? Hvala i vama puno. Hteo bih da pohvalim vas lično i vašu kuću za ovu svu medijsku promociju koju smo imali sve ovo vreme i stvarno, stvarno nesreće se ovo u puno gradova. Srećno. Hvala.